poslanika Aleksandra Jerkov, nema više vremena poslanička grupa.Reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković. Da, zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, uloženi predstavnici ministarstva, a ja mogu da imam djelimično razumevanje, s obzirom na obiman iscrpan dnevni red, da je teško kontrolisati kada neki govornik izađe malo iz okvira onoga što je predmet rasprave, odnosno dnevnog reda, ali jedan od prethodnih govornika, a da ne bude zabune, mislim na prethodnog govornika koji se prepoznao u Orlićevoj anegdoti oko guštera i gliste, je zaista prevršio svaku meru, dakle, danas. Očigledno da je on, taj prethodni govornik, ovu sednicu današnju doživeo kao sredstvo da po ko zna koji put još jednom iznese neku lažnu optužbu, opet nešto slaže na račun Vlade Republike Srbije, na račun Srpske napredne stranke. Naravno, iznese i po neku uvredu, ali na to smo već navikli, oguglali smo, pa mu nećemo naročito zameriti, ali mislim da je taj govornik poslednja osoba u ovoj skupštini koja ima pravo i moralno i svako drugo da bilo šta spočitava i ovoj vladi i Srpskoj naprednoj stranci. Mislim da je apsolutno poslednja osoba. A zašto to mislim? Pa zato što je u periodu dok je upravljao svojom opštinom, u pitanju je Smederevska Palanka, napravio dug od 3 milijarde dinara. I meni je drago što je gospođa Brnabić danas sa nama, jer upravo je ona bila pre nekoliko dana u Smederevskoj Palanci i saopštila frapantne podatke. Dakle, ja ću pročitati jedan medijski izveštaj. Smederevska Palanka i Prokuplje kao da su u stečaju, tako glasi naslov. Smederevska Palanka sa oko 50.000 žitelja imala je 820 opštinara, a zaduženi su 3 milijarde dinara, što je nasleđeno stanje koje se sada sanira, koje ćemo, nadam se, uspeti da saniramo posle njegove vlasti. Imaju 19 javnih komunalnih preduzeća, svi su u blokadi. Škole, bolnice, apotekarske ustanove, sve je u blokadi. Dakle, paralisan grad, blokiran grad, grad u stečaju, grad u bankrotu. Kada im jedno javno komunalno preduzeće bankrotira, oni otvore drugo i tako su stigli do broja 19. Tome se mora stati na put, ističe ministarka koja je danas sa nama, dakle, gospođa Brnabić. Ja bih još naveo jednu rečenicu, ista prilika je bila kada je kao ministar posetila tu opštinu, jako teška finansijska situacija u Smederevskoj Palanci. I prvo što mora da se pripremi je plan konsolidacije. Sledi ozbiljna i hitna racionalizacija, reprogram dugova i rad na povećanju prihoda opštine. Pomoć vlade Srbije je moguća, ali tek nakon pripreme plana sanacije, na kom ćemo zajedno raditi sa opštinom, a ja ću dodati sa novom opštinskom upravom. Dakle, ono što smo uspeli od prethodnog govornika da nasledimo, to su ogromni dugovi, to je bankrot, to je rupa bez dna. 3 milijarde dinara, dakle. Ja ću navesti jedan primer kako su bez provedenog postupka javne nabavke preuzeli obaveze i platili usluge bez ikakvog pisanog ugovora u iznosu od 24 miliona, više od 24 miliona dinara. Dakle, zamislite situaciju da je opština za neki posao, za izvođenje nekih radova, bez ikakvog ugovora, bez tendera, dodeli posao nekoj firmi, samo ne znam kako, verovatno usmeno, jer ne postoji nikakav pisani trag, dakle, bez ugovora, preko 24 miliona dinara. To je očigledan, to je eklatantan primer kako su stvari funkcionisale za vreme vođenja Smederevske Palanke od prethodnog govornika. I on danas pokušava da ospori rezultate vlade. Ovde smo čuli razne pokušaje da se prikaže neka krivica za neko stanje u nečemu. Pričamo o javnim finansijama. Pa nikad bolje stanje u javnim finansijama nije bilo. Nikada čistije stanje javnih finansija nismo imali nego u poslednje vreme. Ćemo da pričamo o zaposlenosti. Pa nikad manja stopa i manji procenat nezaposlenosti nije bilo. Između 15 i 16% je stanje nezaposlenosti u Srbiji. A bilo je koliko? 26%. Ćemo da pričamo o porezu. Rekordna je naplata poreza. Rekordna. Nikada ovakva naplata poreza nije bila u poslednje vreme. Pričamo o investicijama, pa samo u ovoj godini je preko 1,4 milijarde evra direktnih stranih investicija. Samo u ovoj godini. I to su fakti, to su činjenice. Ja znam da to boli i prethodnog govornika,
i još neke prisutne, ali to su činjenice i to su rezultati ove vlade koje ne možete da osporite. Apsolutno nemate nijedan argument za to. I ono što je očigledno, gospodine predsedavajući, ako ste pažljivo pratili njegovu diskusiju, jedna jedina zamerka koja je danas izrečena ovde, a to je na obiman dnevni red, na to što smo spojili 27 tačaka dnevnog reda. Dakle, to je jedina zamerka koju je on spočitao danas ovde. Dakle, a oni su u njihovo vreme, i ja ću se nadovezati na ono što je gospođa Tomić danas rekla, dakle, samo u maju 2010. godine na jednoj sednici objedinili 94 tačke. I na radost prethodnog govornika, jedna od teh 94 tačke bila je predlog zakona o pivu. Zahvaljujem.